Ali sam bila strog učitelj. Pa kako da ti kažem, ja sam verovala da sam mnogo strog, a đaci su govorili da sam blag. To znači da sam bila stroga u pogledu zahteva da ono što zadam da se nauči, da se lijepo nauči, a kad je došla kazna, nisam se radovala kad moram dati jedinicu i nisam ih ni davala. Nego sam pustila đaka da sutra dan ili preko sutra kaže ono što sam zadala. Ne mora neko znati znanje ono danas, može ga znati i poslije 3 dana. Ja nisam bila tako glupa da zahtijevam od djeteta da mora onog dana. Znanje je znanje, makar se steklo i posle 5 dana. I mogla sam, volela sam i htjela sam da sačekam dete da nauči. Nekome je mama bolesna, nekome je tata otišao na operaciju, neko je bio istučen ujutru što nije oprao zube. I kako će on meni lijepo govoriti? Pa ga ja pričekam da sve te nevolje domaće prođu, pa ga onda u tom pogledu sam bila ne blaga, nego normalna.